šampione, čestitam. Hvala. Malo pre sam rekao Urošu, očekivali smo pirotsko finale, ali smo dobili pirotsku titulu. Da. Da. Finale bilo veoma kvalitetno, dobro si odigrao meč. Jes. Jesam i zadovoljna sam u svom igru. Malo pre pričaj, kako je bio prvi set? Prvi set, krenuo sam da gubim 2-0 i stigao sam ga 2-2 i onda sam tu krenuo bolje da igram i dobio sam 6-3. Drugi set? Drugi set, krenuo sam loše isto 2-0, 3-1 sam počeo da gubim i onda sam dobio 6-3. Šta ti je dobro išlo, šta je presudilo ovaj meč? Ti se znaš sa njim sigurno? Da, igrali smo puno puta i uvijek igramo ligaške meče. Uvijek igrate na izvest. Da. Kakav je skor do sada? 2-1 za mene. 2-1 za tebe. Ti si sad školski prvak države. Ti si učenik koje škole? Vukaračić. Vukaračić. Dobro, sad će i ovo drugo takmičenje. Da. Uroš je obećao da će tu biti pirotsko finale. I ja bih ja. Kvalitetno je, ima nekoliko dobrih igrača pored tebi, Uroš, ali tako? Iz Niša, da. Ima iz Niša, dvojica, trojica. Iz Prokuplja. Taj dečko ne igra. Reci mi, imaš vremena za treninge, koliko treniraš? Pa, svaki dan. Svaki dan. Koliko vremena? Pa, ne znam, po trening imam sat vremena, ali i... Ali treniraš duže? Da. Dobro, i dobro si, đak. Da. Šta ti prestoji sad dalje, posle ovog tu? Posle ovog turnira imam prvu kategoriju u Nišu. Ću odigrati najbolje koliko mogu. Dobro, čestitam. Hvala.